Evo da vam snimim posledice olujnog vetra. Pre par dana u Budvi, negde između 80 do 120 metara u sekundi, jaka oluja bila. Duvalo, puvalo od ispred hotela parka, oni su već nešto i sanirali, čupalo drveće. Tako da je bilo strašno. Evo i ovde iščupo. Evo i ovo, strašno. Lomilo ga, baš ga lomilo i duvalo ga. Olujni vetar. Ajmo, ciao.